kraj januara obeležila je regionalna manifestacija Mac Awards. Među nominovanima u čak tri kategorije našla se i moja gošća. Njene pesme našla su se u kategorijama New Age kolaboracija, muzički spot i kolaboracija, dok je pored spektakularnog scenskog performansa imala jednu veoma zahtevnu ulogu u kojoj se, ako smem kao profesionalac da kažem, genijalno snašla. Nije mala stvar kada uz njeno ime stoji i sljedeća konstatacija. Mimi Mercedes je izvođač koji svojom muzikom i pojavom odstupa od svega konvencionalnog i viđenog. Baš zbog svega toga na moje veliko zadovoljstvo danas u prvom redu naša gošća reperka Mimi Mercedes. Dobar dan i dobro ne došla. Kako si? Super. Da, ja stalno kažem, pitam moje saradnike, u stvari gotovo se uvek ponavljam kako si. Uvek pitam i rekao bih da u današnje ovo brzo vreme zaboravljamo potpuno na naše osjećanja i na to osnovno pitanje kako si. Da. Koliko ti pitaš ljude oko sebe često kako su? Pa ne znam, ja mnogo češće sebe pitam. Dobro. Ne zaboravljam na to, ali razmišljam dosta li o sebi. Da, ali isto takođe veoma je važno ako misliš o sebi, tako da to je, ja bih rekao, i na prvo mesto. Pa to je sad ovaj moderna psihologija i to što nam je nekako postalo je baš mainstream i ja mislim, u mom društvu je to dosta aktualno, tako da mi razmišljamo o tome i komentarišemo jedni drugima, stvarno, ono, ne zapostavljamo tu stranu. Ali danas neki pun mesec prelep kad smo dolazili ovde. E, kako je sad kad si došla? Počeo sneg? Sve plave boje, ono je ogroman mesec. Osjećala sam se kao u nekoj vizualizaciji. Evo tako izgleda. Još dok si došla kod nas, predivno. Pa ovdje je sve otvoreno i vidljivi. Može sve lepo da se vidi. I osjećam se sve bolje i bolje ovako. Da. Ajmo pričamo o Meku. Moram da te pitam kako ti je prvo bilo na sceni u ulozi voditeljke. Kod Ivana Ivanovića si pričala o tome da nekako i vidiš svoju karijeru možda i dalje u tom smislu da želiš da se poigravaš i sa drugim stvarima koje čine javnu scenu. To iziskuje možda i voditeljstvo. Sada si imala i taj prvi test. Ja sam iskreno uživao, bila si mi jako zabavna, a ovo zaista ne podilazim, zaista ti to iskreno kažem. Kako je tebi bilo? Hvala, pa ja sam se prestravila, sam to rekla ono kako se bližila to. Hvala, kako se, naučila sam već vremenom ovako da tu disocijaciju odradim, ono, samo se rastavim od realnosti, uradim to robotski kad se baš, ono, prestravim, tako da prezadovoljno sam bila posle. Da, da, samo se uči dok je živ. Zaklopina emocija. Da, da. I samo prosto odradim posao i to je to. Tako mi je bilo tada. I si se dobro zabavila? Šta kažeš o mom poslu? Iako je to nešto drugačije, postoji 50 kamera, postoji mnogo više ljudi u režiji, drugačije je sve to, ali rekao bih da je to zaista zanimljivo iskustvo. Vrlo je zanimljivo, mnogo mi je drago, ja sam konačno imala priliku da radim nešto za što osjećam tu pravu, onu početničku tremu. To je tako lepo, kada radiš neki isti svoj posao, ono, sad sam već veteran u repu, tako da sam tu previše iskusna i uvek se osjećam se tu najsamouverenije u celom životu. To je kao izlazak na binu, nastup ili snimanje muzike, to je moj reon sad već. Ali konačno sam dobila neki izazov, ono, pravi, da me prodrma malo životno i baš mnogo cenim to iskustvo. Generalno, ali teško je mnogo. Dosta se komentarisao, naravno, tvoji kolega na sceni i klinci su na TikToku prokomentarisali taj uvodni vaš segment gde si ti, kao, kako to kažu, inteligentno prebacila vojažu. Da li tu postoji ikakvih iskrica kada govorimo o nekakvom sukobu, ali ja bih rekao da je to samo nekakav inteligentan humor. To je bila naša interna šala. Interna šala, dobro. Da, mi smo se sve vreme zezali i tako je mnogo vremena smo proveli zajedno tokom tih priprema i napravili smo i neke svoje fore i to i mislim da je tako tekao taj Mek kada smo imali priliku da imamo interakciju, trudili smo se da bude zanimljivo ljudima. Da. Da li je Crni Cerak i dalje glavna konkurencija? Rekla si kod Ivana, ukoliko se ne varam, za kategoriju spota ili kolaboracije? Šta je bilo u pitanju da su to ne bile inače konkurencija? Nisam sad siguran i ja, ali pretpostavljam da negde i generalno kad govorimo o tvom stilu repa, da su negde i oni zapravo, iako ste, ti si ženski izvođač, oni su muški predstavnici, ali negde zapravo to stilski, da li je Crni Cerak i dalje negde? Ma da, oni su sada najjači, ja se uvijek takmičim samo sa najjačim u svojoj glavi, tako da. Tako je. Da. E, dobro sad, nakon Milana i Mileta usleduje duet sa Kajom i sad rekao bih da ta vaša poruka koju ste poslali vašom pesmom, ne možeš da sediš sa nama. To je epik poruka. Da. Epik poruka. Zauvek. Zauvek. Ajmo sad da krenemo ovako. Kako je došlo do Kaje i zbog čega Kaja? Jo, kako mi je drago što to pitaš. Zato što sam ja najponosnija na tu saradnju, zato što ona je najveća faca s kojom sam nikad sređivala. Da. Evo iz kog razloga. Pazi sad, pošto ja autore najviše naravno cenim, ipak zato što kada ti praviš muziku, uvek najviše gotivi. Neko najviše poštuješ taj rad
kod nekoga koji isto pravi muziku. Ja sam Kaju tako kao neko koji je počeo tu da se probija na sceni. To nije bilo sad, kao sada kada se probiješ, ti odmah imaš i neke pare od toga, streaming i ovo ono. Ja sam samo popularnost dobila tada i kao počinjala, dobijem vrlo kontroverznu popularnost i ja se obraćam Kaji kao, eto, neka da kažeš underground zvezda i bila sam u fazonu da li ti sviđa ova ideja, da bi radila sa mnom. Evo ti kao totalno raštimano sve i moje što sam snimala i Matrica, ti da napraviš, razumeš? Ne ono kao sad, što je kada sve profesionalno, pa ti neko pošlje celu pesmu, ti se sviđa, jel ovo? Da, kao, šta bi uradio, da bi to radio reč. Ja moram da dodam nešto, znači, ona koju ja pratim, tipa 6-7 meseci pre tog trenutka, znači mi u mom društvu šerujemo njene stvari, oduševljavamo se, citiramo je, znači, fazon, bukvalno sam, ali ovo je malo creepy, bukvalno, ovaj moment, da sam ja razmišljala, ja moram s njom da nešto da radim, razumeš, u nekom trenutku moram, razumeš, i dešava se tela zatvorno i ona mene zove. Ja vidim ili kako se zvala ovde. Imam pesma koja sama po sebi, ono koja ima motiv, ne možeš da sediš sa nama, koji je meni ono bomba u trenutku, znači u trenutku doživljavam katarzu, razumiješ. Imam, posle 15 minuta imam i refren i sve. Da, sve, znači kada je smisla melodiju, refrena, tekst za refren, sve, to baš smo ono napravili, smo svaka svoj deo. Ali na tvoju deo koji me je inspirisao beskreno. Baš mi je mnogo drago, baš sam srećena i eto, tako po meni nastaju te, to su fitovi, to je rap fit, razumiješ, kada ti zoveš nekoga na fit, on pravi svoje, ti svoje i to mi je niko lepo, obožavam da radim na taj način. Postoji li sada neko ko ti je zanimljiv i triki, onako za zapravo ovakav nekakav možda muzički miks? Rekao bih da umetnici, bez obzira kojim stilom se muzike bave, rekao bih da vas negde ta spona kreative veže i spaja, a ko je zapravo tebi, Mimi, sada vrlo inspirativan? Pa reperi, mislim sad trenutno ja sam tako nekoj fazi. Nemaš nekog s ove komercijalne scene više? Pa ja mnogo volim komercijalnu scenu, ali uglavnom sada se neko više pronalazim u tome da ja pišem za njih nego fitove radimo. A Kaja je uvijek bila ono najjača pevačica na rap sceni i kao za taj stil koji volimo mi i koji slušamo rap i R&B, to je, zna se ko je kralj te muzike. Kralja, to više neki ide muško. Neka ide sve tako. E dobro, ajmo ovako, imamo koleginicu Aleksandru, kamera broj koja je? Žaki, koja kamera? Ti si. Ne, šestica, Mimi koja je šestica. Kamera šest je tvoja. E sad, dvojka je Mimi. Dobro, kolega, izvinite, kolega. Koji god je broj, ne vidim to ništa, ljudi. Ne vidiš kako je da vidim. Evo crveno. Kod koleginice, evo crveno je sad. E, da, sada ćeš da najaviš moju koleginicu, pošto si tamo imala scenariju, tamo si radila nekakve probe. Aleksandra je spremila nešto zanimljivo o tebi. I sad ti moraš da je najaviš, da kažeš kako je Aleksandra vredno istraživala o tebi i hajmo gledalci zajedno sa našom gošćom Mimi da čujemo šta je Aleksandra istražila i ti gledaš u kameru i najaviš sve. Sve isto tako da je najaviš. Moraš tako svojim rečima. Ili ako hoćeš u kameru 3 da vidiš sebe, ali bolje u kameru 2. Ajmo, evo dakle, Mimi ulazi voditi. Tvoja koleginica blizu. Moja koleginica Aleksandra je vredno istraživala i pripremila ovaj fantastičan prilog koji ćemo imati priliku da pogledamo sada. Pa hvala ti, draga koleginice Mimi. Kakva je bila, Aleks? Pa fantastična. Zbunila se malo. Kratka i jasna, ne bih ja tu ništa dodala. Sve je ona rekla što je trebalo. Slušamo te. Pre svega da joj poželim dobroveče, a s obzirom da nam Mimi pozadinu svog upečatljivog i pamtljivog nadimka Milena Janković i Mimi Mercedes neće otkriti i da ćemo za otkrivanje te misterije sačekati 50 godina njene karijere, kako je jednom prilikom izjavila, ipak u pesmi 11211 Mimi kaže kako ima 10 nadimaka. Osim Mimi Mercedes, Guda iz Huda, Sestra, Drugarica, znamo još par, ali ne i svih 10. Da li možemo da čujemo još neki nadimak, odnosno umetničko ime za koje javnost do sada nije čulo i otkud dolaze ideje za iste? Evo, odmah ćemo i da je pitamo, Mimi. Još neko umetničko ime koje javnost nije čula. Ja sigurno imam. Pa imala sam, ja, koje su to bili, znači... Ko je kreator tih imena? To su pseudonimi na neki način. Mislim, ne mogu kažem ja, zato što je kreator sve moje muzike, ono, moje druženje. Tako da mi sve to zajedno lupamo neke fore na nekim blojama ili dopisivanjima i odatle sve nastaje. Ali da je kreativno, moramo priznati da jeste. Ajmo, čekaj, pokušavam i proces je u toku. Vrlo je zanimljivo, da. Da, ne mogu setim nekih sada koje javnost ne zna, izvini. Baš ono, svi su pojavili. Hvala najlepše, ali hajde pitamo Aleksandra, našu gošću, kako je zovu u porodici od svih ovih silnih? Milena, Mimi, koji su sad svoji nadimci pseudonimi bili, kako te zovu tvoji? Mimi mi je porodični nadimak. Mene su Mimi zvali od kad sam se rodila i
to mi je pravi nadimak. Ceo život me svi zovu Mimi i to nije ovaj neki, nije toliko baš pseudonim. A da li Mercedes i dalje nećemo otkriti otkud? Nikad. Najlepše hvala, Alex, vidimo se. Kasnije govoriš o Madoni i Beyoncé koji kreću na svetsku turneju, ali jedna optužba, odnosno presuda stigla je u Hollywood, s toga vidimo se nešto oko 15 do 7. Najlepše hvala, Kajo. Kada govorimo o nadimcima, koliko tebe često zovu tvoji Kajo ili te zovu Katarina, Keti, ima li to i kakve veze? Pa, zovu me, sve od tih nadima, kaže si pobrojao, zavisi samo gde, u kom ovaj... U kom okruženju, mama i tata me zovu Katarina, ljudi uglavnom iz posla me zovu Kaja, čak i neki bliski ljudi me zovu Kaja, Keti me zovu dosta, u stvari par nekih bliskih ljudi me zovu Keti. Pričali smo o samopouzdanju na početku emisije, kada govorimo o samopouzdanju, Mimi, ti si imala jednu legendarnu izjavu gde si vrlo samouvereno rekla o tome koliko suvereno vladaš određenim rap scenom kada govorimo o tvom muzičkom izrazu i da si tu zaista number one i da si nekako zaista ti jedina negovala taj svoj pravac. Sada, neko bi sada rekao da li je to bilo rizično ili ne, rekao bi da si vrlo svesno to uradila, ali mene sada zanima koliko je zapravo teško u moru nekakvih novih stvari koje nam se nameću putem i društvenih mreža i medija i svega toga, zaista biti jedinstveni i nekako vrlo svesno to izreći, nekako kada nešto javno kažeš, vrlo je jasno da iza toga i stojiš, pretpostavljam. Da, stojim iza toga, a sada se meni dešava ona prekretnica, napunila sam 30 godina pre 2 meseca. Mora da se onako osjećam kao, znaš, ono, sada je pronalaženje svog mesta u novom dobu, svog života, naravno, pošto ja sam u odnosu na svoj život orijentišem. Tako da, jako je ono važno sada, mislim, važno je meni da pratim svoj instinkt i mislim da je to jedino što bilo koga može da izdvaja. Ja ne mogu da pratim trendove, bukvalno mislim da čak nikad bih probala da ne bih umela, tako da ja moram da pratim svoju intuiciju i da radim samo ono što volim da radim i to je način na koji se uvek najbolje, mislim. Komentari generalno koji izdu u sto, rekla si da je nekako Kleopatra postala pesma koja je pa okupila komercijalniju publiku, recimo, koju ti do sada možda nisi imala, ali nekako uvek uz tvoje ime, gotovo uvek, iako smo svi svesni toga kako tvoja muzika funkcioniše i ovdje i u svetu, gotovo uvek svi pominju te eksplicitne tekstove. Koliko si se ti borila sa tim nekakvim, ne bih rekao ni predrasudama, za mene su nekako ruralni, primitivni ljudi koji to nekako ne razumeju, a moram reći ako me neko, da se neko ne uvredi. Ali postoje tradicionalni, ali tradicionalni, da, ali bih rekao da i meni vređa inteligenciju, da sam voditelj u 21. veku i da zapravo moram da postavim nekakve pitanje o tome kako si se ti kao umetnik borila sa tim što u svojim pesmama psuješ. Da, pa mislim nisam se uopšte borila. Da li me razumeš u tom? I to je stav. Da. Pa ja se ne borim, ja samo radim to, kažem ti, spontano. Meni je od uvek jedini cilj sa ovom muzikom bio da predstavim stvari što autentičnije. Kako to što mi se predstavljalo, morala sam da uradim najrealnije kako može da se uradi i to je to. Tako to izgleda. Tako izgleda, tako ja pričam sa svojim društvom, tako ću pričati i u pesmi. I to je to. Znači, nema šta da se... To ti je kao kada kakav sam i ja sa svojim prijateljima, takav sam i ovom programu sada. I iskrivit ću se, napravit ću grimasu i pogrešit ću. I da li to zapravo potvrđuje da smo željni autentičnih ljudi, neposrednih ljudi? Ja mislim da su ljudi uvek toga željni i neko ko malo probije... Naravno da ti imaš neke negativne posledice toga, ali uglavnom ljudi koji probijaju malo neke barijere u time što rade, mnogo su im važnije te pozitivne posledice toga što se oni ponašaju slobodno i iskreno nego te negativne što će imati osude. To je uvek mnogo manja stvar u odnosu na to što ti ne možeš da zadržiš u sebi tu eksploziju autentičnosti koju moraš da izbaciš iz sebe. Treba nam nešto drugačije, definitivno. Ono to definitivno jeste. Zato i negujemo i zato je to danas sa nama. Kaj smo pevali Olivera malo nespretno, Zole se spremio. Rekla si da voliš i Sinana i da ga razumiješ i da nikad nećeš sada, da ti nikad nisu bili jasni ljudi koji kao krinđuju od Sinana i tako dalje, a glorifikuju nešto što je ni oni sami ne poznaju. Stoga domaćica, kada bi sada našem Zoletu naručila nešto od domaćice ili kako bi rekli Hrvati cajki, bilo bi šta, Mimi?
Ne mora narodno. Ajmo i pop, Zole, pa mi više smo pop nego narodno. Ajmo, može i pop. Hoćemo nešto između, neku sredinu. Hoćemo od Ace Pejovića nešto. Ajde, dočekaj. Ajde. Ajmo, to mi je baš sredina. Ajmo, Ace Pejović, šta god, Zole. Na 3, 2, 1, ono što se kaže. Može. Sve ti dajem, sve je tvoje. Može, odmah, lagano. Evo, Zole, šta god, možda slušamo te. Zoran Petrović, Zole za Mimi Mercedes. Hvala. Ko bi je rekao, Ace Pejović? Kamera broj 4, najveći aplauz za vas. Kolega, kao uvek, briljirate. Bravo, Bašo, još jednom, bravo. Bašo je autor, ali ja vas molim, još jedan aplauz za moj kolegu sa kamere broj 4. Kolega kida kako vozi. Kolega kida kako vozi, da. Ajmo ovako, nekako privodimo kraju razgovora i sada sumanuto je bilo prošle godine pitati vas imate li ikakve planove kada niste znali kako raditi, ali sada je potpuno... Mene je bilo sumanuto to. Umesto da vas to pitam. Ko će prvi? Ima li planova? Mimi, ajmo, kreni. Album. I ja mislim da je to veoma važna stvar, stoga slušamo pažljivo. Hvala. Šta se dešava kada govorimo o novom studijskom albumu? Dešava se... To je peti po redu, je li tako? Četvrti ili peti? Ja nemam pojma. Pa računaju mi se neke kompilacije tu i tako, tako da ja ne znam. Dobro. Više EP, šta EP, šta je album. EP, imaš dva, imaš četiri albuma. Pitaj mene. Ja sam Google. Ja, izvini, meni to ono, izdavačka kuća mi to dešava. Pa pitaj mene, ja sam Google. Pred svaku emisiju, ja sam Google. Svaka čast. Znači, album se zove Frka u svemiru, izlazi u petak, izbacila sam pre dva dana još jedan kao specijalni single iznenađenja Simp za moje fanove. Tema pesma uopšte, totalno je suprot od onoga što se unutra, naslov je suprot od onoga što ćete čuti, tako da obavezno poslušajte. I Frka u svemiru album, tako će izvučati. Da ne zalazim sada u detalje objašnjavanja, sve zanimljivosti oko toga pogledajte na mom Instagramu. Sada u petak album ide i onda 23. promocija albuma u Zapa Bazi, dođite se zezamo, bit će ozbiljno ludilo. Baš nedelja, molim te, kao ja bi bila najsrećnija na svijetu. Pa, vodiš i mene. Dobar backstage, pa mora. Morate doći san. Moramo. To je pravo zezanje. Znači, to će biti nedelja iživljavanja. Može! To je za nas! Pa morate da... To je to. Da malo... To je četvrtak, tako da... Četvrtak, radni dan. Da malo ti kolege da ne dođu. To ja se ne zezam. Ne radim ni ja. Poslaću specijalne pozive. Inače si rekla, evo kad govorimo o publici, Hrvati te jako vole i ostala si zatečena publikom u Hrvatskoj. Sada zapravo 10 godina si gotovo na sceni. Moram te pitati tih 10 godina iz tvojeg ugla kako bih okarakterisala, koja reč bi opisala taj tvoj ceo muzički put? Imala si, bila si deo jednog kolektiva, bila si deo do 2016. Potom si krenula samostalnu karijeru. Prvo sam krenula samostalno. Okusila si i kad te neko šuška i kad te neko ne šuška. E, ovako je meni bilo. Ja sam prvo krenula samostalno. Ja sam šuškala moje kolege. Tako da ja sam već postigla određenu popularnost i onda sam sa svojim istomišljenicima bila deo kolektiva. Ali to su, mnogo smo i više solo radili. To su po meni i dalje najjači reperi koji su kod nas bili. Obožavam Bombe 90-ih. Znači, to mi je predivno iskustvo koje mnogo smo se inspirisali međusobno, jako je bilo dobro. Posle toga, onako klasika, kao ja imam, svako imao neki svoj put. Ovaj moj je bio, znaš kako, nezaustavljiv. Previše sam, osjećam tu energiju. Ispalila sam se onako kao kometa, morala sam solo da radim. Jebi ga, ono, treba to sve postići. Ali, da, znači, jedna reč koja bi opisala tih 10 godina je... Ludilo. Pa eto, meni to nezaustavljivo sad zaparalo uši što sam rekla, baš mi je tako bilo nekako, osjećala sam se kao neki katapult, sve vreme me vodilo neka sila koju nisam ja promišljala, samo se dešavalo i takva mi je muzika i dalje, mislim, eto, ko voli rep, nek presluša. Ja ti zaista želim da i narednih 10 bude upravo tako, nezaustavljivo. Hvala. Kajo, tvojih koliko već godina, ne znam kako bi opisala, pričali smo malo u prvom delu emisije i sada trenutnu situaciju koja možda i urušava kompletan utisak tvoje dosadašnje karijere, ali nakon ovog povratka sve nekako oči su uprte u tebe. Cobi je izvesna stvar koja stiže kada? Stiže jako brzo. Čekam ga, bukvalno pitanje je dana da mi isporuči master. A to ćeš čekati. Poznavajući sve pevačice koje su kukale na Cobija, čekat ćeš. Nije. Šalim se, moram predlet. Kako? A, sad je dobar. Opa sam gasio dao. Znam da je bilo vreme nikada pošaljem. Obećao mi. Nekad prođe Mac. Čim prođe Mac, šalje master. Tako da... Dobro. Spot moram to da finaliziram sve do kraja meseca. Znači, početak marta. U januaru sam
rekla, ovo je početak februara. Nadam se da ću prestati da lažem. Dobro, ali u januaru nemamo para. I da obmanjujem ljude. Onda kao, kako ću u februaru, da li ću skupiti pare? Pa sad ćemo tek u februaru za mart. Da, tako da, eto to ono što je potpuno izvesno s moje strane. Imam još par nekih pesama o kojima razmišljam, ali bit će sad kontinuitet. Reci mi, da li te čuva Leka, menadžer? Leka, da. Moramo pozdravimo brata Leku. Moramo puno da ga pozdravimo. Čovjek za koga svi bukvalno na svijetu imaju samo reči hvale. Divan, jedan dečko koji je veliki gospodin i moj drug. Jeste, Infinity produkcija. Eto, ja sam u njihovom jatu od nedavno i jako sam srećena i zadovoljna. Dobro, devojke, kako vam je bilo kod mene? Kažu brzo, ali slatko. Fenomenalno. I ja bih još pričala, ali Žana je monstrum koji mi ne da pričam sa vama. Samo da znate. Evo, kaže sad, sad sačekajte Žanu tamo. Hvala puno na pozivu, hvala ti. Mimi, dogovorili smo se nezaustavljivo i za 10 godina sa štapom ti ja ovde, ali do tada ćemo se vidjeti sigurno. Pa dobro, ti si 92. Ja sam 91. Ja i ti smo već izgaženi. Pa izgaženi smo, ali to ti je. Sada nove generacije se gaze koliko hoće. Jel tako? Imaju strpljenje i mogućnosti. Najljepše hvala, Kajo, kako ti je bilo kod mene? Ej, divno ti, znaš da ja tebe volim i da se mi uvek lepo iščaskamo i kad se vidimo i... Jesi vodila Emilina vino toliko puta koliko si i mene? Nijedno, pa to ti kažem. To ti kažem. Bila je mlada i luda. Nije tala me kvari. Hvala joj za to. Sad ćemo se češće družiti, nadam se, stvarno svo troje. Mimi, probili smo Leku, koliko godina radim, nekako nismo se ni nikada uskladili. Drago mi je što si bila i očekujem te ponovo. Promovisat ćemo i novi album, naravno. Hvala. Dolazimo na promociju. Kajo, sa novom pesmom, također si kod mene. Hvala vam. Divno mi je bilo. Hvala.